2 sata su jutro, točnije, evo, 1 i 45. Vidio sam jedan brutalan ofer. A uz to imam i dosta ovih bokseva, tako da nećemo ništa igrat, nego ćemo probat napraviti neki pack opening. I ako dobijem nekog pack opening, bog ti, zašto sam opet rekao to? Box opening. Tako da ako kojim slučajem dobijem nekog dobrog brawlera i ako se počnem derat, da mi dođe tu neko od mojih i da me nokautira šakom u glavu. Uglavnom da ne trkeljam puno, offer je ovaj tu, znači dobijete 2 megaboksa, 100 džemova, dobijete 2000 coinsa, što će biti ono ekstra, ekstra dobro. Ovo ćemo otvoriti na kraju, prvo idemo otvoriti ove tu kutije, 25 kutija ovih običnih i imam jednu onu malo jaču, tako da idemo početi sa ovom tu kutijom. Dobro, standard, El Primo, Carlo, Carlo, sam rekao, bok te, meni se već spava, meni se miješalo od ovog svega. Ne smije se derat jako, znaš. Može Bull, može Piper, Trusk. 16. A, daj mi bar coins ako niš drugo. Token Doubler, može i Token Doubler, uvijek sam za Token Doubler, plus. Nemojte me sam invajtiti jer ću morat, 70 coinsa, bok te. Leba, leba. Biće za leba, je. Još samo 21. 30, Riko. Već vidim da u ovim tu šugavim kutijama nećemo dobiti ništa. Ako dobijem nekog legi brawlera neću niti otvarati, tj. Neću niti kupovati onaj offer zato što neće biti potrebno trošiti pare. Ako ih mogu dobiti u ovim besplatnim kutijama. Shelly, Frank. Bibi, daj mi za Bibi nešto. Zebencija, 17, dobro još imamo, još ima nada ljudi moji. 18 kutija koje mi imamo i 3 ove koje moram platiti, tak da. If you know what I mean. Vi obavezno palite like da ne bi morao razvalit nešto, pošto ne smije se derat, bok, doći mi neko. Ništa smo dobili jebote, ništa. Kaj je ovo? Kako se ovo zebancije? Evo, Riko s kojim nisam igrao već ne znam koliko, Pam s njom isto ne igram. Šta će mi to? 21. Nita. Ne. Kastrofa. Bam, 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 here comes the bam. Ljudi, da pišite mi video da jeste vi dobili šta u ovim boksovima šugavim. Vidim da stalno pišite, ja izbacim video, odmah dobio sam Crowa, dobio sam Leggy, Brawlera, bla bla bla. Ja otvaram ovo ko budala, otvorio sam već 100.000 kute, nisam dobio niti jednog Brawlera. Je, 3 džema sam dobio, to, stari moj, kupit ćemo free skin neki koji dođe. Ako i kad dođe, bu, može. Tiket, a imam bog te više nego u kladionici kad uđeš. Okej, ovo se sad malo čudno otvaralo. Svejedno, možeš se do sutra otvarat. Neću dobit ništa. Ajmo, ajde, 23. Bum, može, Shelly. Nije dobro, ali, ono, rađe bi nešto drugo. Bonuses remaining. Dobro. Vredi pokušat. Jebi ga. 22 coinsa, 10 ovih pointsa za Bula, ovog za Franka i za Bula. Power up. Da. A, Riko, pardon, evo sad pazi ovo, moja prognoza. 13 coinsa. 16. 10 ovih za Rika. Piper, ja isto podigram. Za Rozu, yes! Rekste mi da igram s Rozom, tako da ću probati s njom igrat neki drugi video. Ali hoću dobit Brawlera! Legi Brawlera hoću dobit, nemoj da vas šakom skucam. Koliko bi sad potegnuo u nešto, ne mogu. Dynamite Nita. What the fuck, man, ja fakat moram kupovat ofere da dobijem nekog Brawlera. A neću ga ni tam dobit. Ali ono... Dobili smo kitu. Evo, otvorimo ove bokseve. 66 coinsa. Bull, poko. A idite da vam ne kažem di.
E sad, ljudi, pošto nismo dobili ništa, dobili smo malo, da bi ovaj video imao smisla, idemo kupiti ovo. Processing. Izgubio sam 90 kuna i mogu sam za to odlično ćevape, negdje, realno. 100 džemova. Super, to smo znali da ćemo dobiti. 2000 coins, ovo je tak lijepo za vidit. E sad, prvi megabox. Uff. Inače, u gaćama se ne smijem skočiti ako dobijem nekog brovila. 3, 2, rekli ste ako ima dole 6 da je neki brawler. 5. A kitu smo dobili. Potrošio sam 90 fucking coinsa za šta? $90, ne coinsa, već su mi to postali coins, jebem ti. Ali, pazite sad situaciju. Pošto mi je ostalo još 130 ovih, kak se zove, džemova. Ja bi najradije otvorio, kupit ću još jedan novi i otvorit ćemo još dva megaboksa. Uzet ćemo dva ova, idemo, plus. A u biti da, tu dobijete dva, tam dobijem jedan. Vjerojatno je to razlika. I dalje nećemo dobiti niti jednog brawlera. Jesse, Barley. Fuck you, Supercell, fuck you. Bibi, aj, super, moš. Token doubleri. Yes. I tu nećemo dobiti niti jednog brawlera, ma daj ne seri. Gle ovo. Dobili smo kiflu. Special offer je otišao. I ostalo nam je još za jedan big box i jedan mega box. Tak da uzmi big box, otvori big box. Možda budemo tu neke sreće posadane pa dobijemo. Hoćemo, hoćemo, kak da ne. Dobit ćemo, ljudi moji, definitivno mahunu. Zadnji megabox. Majke mi, nakon ovog ja više neću, evo, nećemo dobiti ni tu brodera. Riko, Daryl, Carl, Ticket. Token doubler. Doviđorno moje pare, doviđorno džemovi, doviđorno ljudi. Katastrofa. Ne znam šta bi vam rekao, jako sam razočaran, ljudi moji, potrošili smo neki 15 eura, nismo dobili ništa. Ali nema veze, ako palite like i ako budete htjeli da još kupim neke special offere, obavezno mi napišite dole u komentaru. Ja se ne smijem derat pošto je jako, jako kasno i to je to. Ja sam da ste uživali, budite mi dobri, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!